Mislimo da je bilo preko potrebno doneti i novi poslovnik o radu Skupštine, s obzirom da to nalaže poslovnik i statut. Međutim, bilo kako bilo, mi očekujemo da u narednom periodu, prilikom sazivanja Narodne Skupštine, budemo konsultovani kada je reč o donošenju tog novog poslovnika, jer imamo zaista dosta konstruktivnih predloga i mi želimo da se vrate demokratske procedure i da se zaista vrati demokratija na taj neki način, što će odbornicima biti povećeno vreme za raspravu u Skupštini grada, na taj način što će umesto pet odbornika biti potrebno troje za formiranje odborničke grupe, na taj način što će se vratiti institucija šefa odborničke grupe i jednostavno želimo da kroz nov poslovnik omogućimo da i opozicione parlamentarne grupacije i sve one koje imaju manje odbornika učestvuju na jedan primjeren i prikladan način u parlamentarnom životu. Dakle, Pirotska Nova Snaga će se truditi zbog građana Pirota da bude vrlo konstruktivna. Predlagat ćemo i amandmane, kao što smo i sada činili, predlagat ćemo i predloge odluka, zašto da ne.